Sudeći po porukama ovih dečijih pesama, roditelji bi trebalo da počnu ozbiljnije da razmišljaju o izboru novogodišnjih poklona. Šalu na stranu, ovogodišnji novogodišnji koncert za prvake i drugake bio je prava vesela i razdragana žurka, što jeste bio jedan od ciljeva organizatora opštine Paraćin i osnovnih škola. Ovaj novogodišnji koncert ima za cilj da sva deca koja do sada nisu videla festival to vide i da ujedno u proslavi nove godine ovo bude jedan od događaja koji će atmosferu predprazničnu malo da podigne na jedan svečaniji nivo. Na početku koncerta učesnicima ovogodišnjeg mini tini festivala, učenicima osnovnih škola nešto starijim od publike, član opštinskog veća i direktor organizacionog odbora festivala Vojkan Ristić uručio je zahvalnice. A onda je krenula prava zabava. I dok su pevači učesnici mini tini festivala bili pod malom tremom, što nije ništa neobično za javne nastupe, publika se baš unela i zanela. Pozdrav, brodere! Pojite se, žene! Pojite se, ljudi! I samo ti Mihajlo, pored mene budi, pored mene budi, pored mene budi, pored mene budi, pored mene budi. Ako padnem da si ti, nešto će me spasiti. Ako padnem da si ti, nešto će me spasiti. Ako padnem da si ti, nešto će me spasiti. U duši bilo je i onih koji su baš festivalski smireno pratili dešavanje na sceni, ali u svakom slučaju iz te publike će ponići učesnici narednog mini tini festivala. I to je jedan od ciljeva novogodišnjeg koncerta. Jedan od ciljeva je i taj da deca koja nastupaju, ovo za njih bude jedno priznanje kao pravim pevačima i da daju podsticaj svoj onoj deci koja do sada nisu uspela da se plasiraju, sledeće godine to u sledećem pokušaju to uspeju. Znači, ovo je i podsticajno za svu decu da se malo više pozabave muzikom i pesmom. A evo i potvrde da je publika uživala u paraćinskom novogodišnjem mini tini koncertu. Vam se sviđa? Da. Da. Šta vam se najviše sviđa? Jel vam se neka pesma od ovih dopala najviše? Koja? Ko je pevao? Dečak, devojčica? Devojčica. Da. Da. Lepo smo i sve pesme. Da. A ti, da li bi volio da pevaš na mini? Da. Da. Što se tebi sviđa najviše? Pa nam prvo. Ono prvo. Što bilo. Atmosferom na koncertu bili su zadovoljni i organizatori, a kompletan utisak im daje za pravo da budu zadovoljni i obavljenim poslom na organizovanju ove manifestacije. Bilo je baš onako kako deca vole, u znaku igre. Da smo decu ovo